I pozdrav svima ljudi, s vama Lenin i ljudi, dobrodošli u novi klip. I ljudi, danas radimo, danas ćemo ljudi moji da uradimo setup tour, da vidite kako izgleda moja soba. Nastavimo sa klipovanjem. Kako se kaže, se tako kaže? Gledao sam ljudi moji, dosta vas gleda video, a nije se subscribeo na moj kanal. Znači, ne znam šta da kažem ljudi. Znači, ako, jel vidite ovo ljudi moji? Nemojte na to da zamerite. Znači, ja se, kako se kaže? Češljam. Ovo, ja kažem češljam za ovo. Ao ljudi, ja sam pukao. Šalim se ljudi moji, bacite subscribe, lajkujte video ljudi moji, bacite subscribe. I mi krećemo polako ljudi moji da uradimo setup tour, da vidite kako izgleda moja soba. Za sada, bit će mnogo bolje. Lama. Ovako izgleda komp ljudi moji kad se ugasi svetlo. A izgleda mnogo bolje. Izgleda će mnogo bolje komp. Za sad nije loš kao što vidite. A izgledat će mnogo bolje ljudi moji. Idemo polako da uradimo sa upaljenim svetlom. Prva stvar ljudi moji šta vidimo ovdje u kompjuter, mislim u setup sobu, imamo grejalicu. Ona nas greje ljudi moji, znači bez te grejalice mi ne bismo mogli da snimamo ni klipove, ništa ljudi moji, ni da se povratimo na YouTube, ništa. Znači ljudi moji, imamo tu grejalicu kao što vidite, stolicu imamo ovu ljudi moji, znači stolicu imamo ovu. Znate ljudi moji zašto imamo ovu stolicu? Ovu stolicu imamo zato što nemamo drugu stolicu, ali uskoro ćemo da kupimo novu stolicu. Aj brate, što je ova stolica? Ali sve je cepano braću. Znači ona možda stoji 5 godina tu. Znači ovako izgleda ljudi moji, moja stolica malo je, malo nije dobra za kičmu, ali jebi ga ljudi. Znači ta je moja stolica. Menjat ćemo je uskoro i bit će drugi setup, sve ćemo da menjamo i bit će dobar setup. Idemo ljudi moji na druga stvar, na treća stvar, ovo je bio druga stvar, piše će ovdje, piše će. Znači ljudi moji, tastatura ljudi moji Microsoft, znači tu tastaturu sam imao još odavno ljudi moji, tako da ne znam šta da kažem, tu, ja ne znam šta pričam. Ovo sam tastaturu imao sam je pre i nisam imao vremena da kupim novu, tako da kupit ću svetleću ljudi moju tastaturu, menjamo to, znači nemojte onom u komentariju hejt, brate, to je tastatura od 2007, razumite. Idemo na četvrti stvar, miš, kao što vidite miš mi je bežični ljudi moji. Evo kao što vidite, miš bežični, imamo ovu podlogu, menjamo podlogu, miš ne menjamo, menjamo samo podlogu da uzmemo veću podlogu, idemo ljudi moji na pet stvar. Imamo ovdje monitor kao što vidite, ekstra monitor ljudi moji, sviđa mi se, kao što vidite monitor 140 Hz, ovaj monitor je 60. Ako se pitate zašto koristim 60, a ne 144. Zato što, ljudi moji, ovaj veliki, kao što vidite, ovaj je mali. Znači, ovaj kad bi okrenuo ovako kao ovaj, bio bi mali. Tako da, idemo, ljudi moji, evo kako izgleda ovako. Kad je upaljeno svetlo. Nije loše, ali bolje je kad je ugašeno. Imam ovdje kamericu, Logitech, kao što vidite, za snimanje. Kad snimamo, kad uradimo reakcije, mislim ne reakcije, pa da, reakcije, radimo svašta ljudi, radimo reakcije, radimo, testiramo aute, radimo svašta, šta vi pišete u komentari, i to radimo sa ovu kameru, tamo lepljena, nemamo ljudi moji s čime da je lepimo. I idemo ljudi moji ovdje, kao što vidite ovdje imamo kućište, imamo ovdje ledove, da menjamo ovdje. Kao što vidite, on je tu, imamo kabel za punjenje telefona, on je 7 metra, kao što vidite, znači takav mi je kućište ljudi moji, kao što vidite, evo, izgleda lepo, ova sjelica mi se sjebala, sutra je namestim, znači danas nisam mogao, imao sam puno vremena oko kompjutera, išao sam da kupim kabel za internet, i sad ću da snimam klip. Znači ljudi moji, ovo ću da namestim sutra. Imamo ovaj, kako se kaže, imamo za telefon ovaj, za, mislim za kabel imamo, kako se kaže brate, glava, jel se tako kaže,
ne znam kako se kaže, imamo lepio traku što smo lepili, bacit ćemo je, brate, tamo, eto. Imamo ovdje, ljudi moje, slušalice, evo kao što vidite, Trust slušalice, imamo ovdje pojačalo za kompjuter, da se čuje. Sad ću da vam pokažem kako se čuje. Treba vam jebeni meč, se žive kad zove da play. Kibiske kotne u sedi, da raste mu milijon sledi. Odavno sam glavno u sledu, sko kim ja i moje pesme, ko kim je... Vidjeli ste, ljudi moji, kako izgleda... Kako izgleda muzika kad se čuje. Znači, to je to, ljudi moji, u suštini, kako se kaže. Znači, ovako mi izgleda sto. Menjat ćemo sto, mislim sto nećemo da menjamo, samo ćemo da stavimo folije, kao što smo stavili gore folije i dole ćemo da stavimo, izgledat će top. Imamo ovdje tepih kao što vidite, imamo ovdje vrata, otvori se, GG. Imamo svjetlo da se pali, da se gasi. Ovo sam svi sjebao, ljudi moji, nemojte za to da zamerite, sjebao sam to. Ovdje imamo brsko, to sam čistao kompjuter, čistio sam kompjuter. Ovdje imamo moju jaknu, najjače. I ovdje imamo krevet, ljudi. Znači, to je to. Ovako otprilike izgleda. Tu sam ja, kao što vidite. Evo mi, ljudi moji. Evo, kao što vidite, tu sam ja. I tamo je šuma. I, ljudi moji, kao što ste vidjeli, tako izgleda moja soba za sad. Ekstra je, ljudi moji, neću da je menjam sad. Ali uskoro, ne znam kad, ljudi moji, možda tamo letom, ne znam kad. Ovako mi se sviđa, neću možda mnogo da je menjam. Ali neću sad, ljudi moji, da je menjam, menjat ću je tamo. Tamo, ne znam kad, ali sigurno ću da je menjam. Tako da, ljudi moji, subscribeujte se, lajkujte video da mi nastavimo s ovakvim serijalom. Pišite dole komentare šta da snimamo, da testiramo Euro Truck Simulator, da igramo CSGO. Bilo šta, ljudi moji, pišite dole komentare, znači da grmimo. Znači, povratak, ljudi moji, povratili smo se, dosta vas se ne subscribeo, sad subscribe i like. Vidimo se, ljudi moji, vidjeli ste moj setup, ocenite dole, budite realni, brat, ocenjujete, znači nemojte da ste cavi. Znači, vidimo se.